Saradnja koja datira tri decenije unazad između Alpske i Balkanske zemlje rezultirala je uvođenjem brojnih inovacija u srpsko preduzetništvo po ugledu na moćno švajcarsko. Koliko inoviranje donosi stabilnost ekonomiji najbolje razumeju Švajcarci koji svoje znanje iz ove oblasti rado dele sa Srbijom. Na tom putu naša zemlja još uvijek pruža skromne korake, ali rezultati su već vidljivi. Na visoko izbirljivom švajcarskom tržištu zamrznute srpske maline kotiraju se odlično kao i proizvodi IKT tehnologije koji se razvijaju širom Srbije. Švajcarska i dalje ostaje opredeljena da se u Srbiji podstiče proizvodnju u oblasti prerade hrane. Da se pilotira novi program, novi način pristupa finansijama, pošto je to jedna od poteškoća, jedan od izazova sa kojima se susreću preduzetnici u oblasti poljoprivrede, tako da će to biti način da se oni podrže i naravno prerađivačka industrija, prerada hrane, prerada povrća i voća kao jedna oblast koja će biti interesantna. Yes, as far as the startups are concerned, taj preduzetnički program je koncipiran na način da indirektno pruža podršku u smislu da podržava razvoj preduzetničkog ekosistema i podržava različite organizacije koje dalje pružaju podršku preduzetnicima. Ideja je da se te organizacije osnaže da bi se kroz njihovu, da kažem, jačanje njihovih kapaciteta i podršku i dovođe takođe uz podršku tog švajcarskog programa preduzetničkog brojni konsultanti i međunarodni eksperti dolaze i u Kragujevac i u druge gradove, razgovaraju sa preduzetnicima, podržavaju njihove biznise i na taj način stotine ljudi zapravo svoje biznis ideje razvija i dalje unapređuje. Kragujevac Coworking i Razvojni biznis centar su dve organizacije koje se već duže vreme bave razvojem start-up ekonomskih sistema i partneri su Švajcarske. Pored start-up aktivnosti realizuju programe u kojima studenti razvijaju biznis ideje, stiču pojmove o preduzetništvu i modernom poslovanju, dok je projekat Znanjem do posla uticao da skoro 70 mladih Kragujevčana reši najvažnije životno pitanje. Podrška švajcarske vlade je od izuzetnog značaja za čitavu Srbiju i naravno za grad Kragujevac i za naše mlade ljude koji ovde žive. Dva programa u kojima Razvojni biznis centar Kragujevac učestvuje se sprovode zahvaljujući podršci švajcarske vlade. Jedan program se zove Znanjem do posla. To je program u kome mi kao partner lokalni zajedno sa partnerskom organizacijom Business Innovation Programs provodimo na teritoriji Kragujevca različite obuke i programe podrške mladim ljudima u tranziciji od obrazovanja ka tržištu rada. Zahvaljujući saradnji sa lokalnim kompanijama, podržavamo unapređenje znanja i veština mladih i povećavamo njihovu konkurentnost na tržištu rada i na taj način naravno povećavamo njihove šanse za zapošljavanje. Poseta delegacije Švajcarske kragujevačkim partnerima bila je i prilika da se najave i ostale značajne zajedničke aktivnosti koje ih očekuju. Energetskom sistemu posvetit će se posebna pažnja. Da bi se ublažile posledice prirodnih nepogoda poput poplava koje su zadesile Srbiju pre nekoliko godina, Švajcarska će pružiti neophodno znanje izgrađeno na osnovu sopstvenog iskustva kada se i ova bogata zemlja borila sa prirodom.